Još jedan deo Sinđelićeve ulice je dobio asfalt, deo te ulice je ranije asfaltiran, a deo će biti tek kada budu rešeni imovinsko-pravni odnosi, rekao je predsednik opštine Saša Paunović prilikom obilaska radova. Priradi se kraju izgradnje rešenog dela Sinđelićeve ulice prema naselju Ribnica, u delu koji je umeđu vremenu imovinski rešen. U nastavku ulice još uvijek nemamo rešenja imovinskih problema i ja ovog puta opet apelujem na građane da nam izađu u susret da što pre rešimo imovinske probleme, jer što ih pre budemo rešili, pre ćemo biti u situaciji da projektujemo, zatim i gradimo ostatak ulica u samom naselju. Realno je očekivati da u narednih nekoliko godina budu izgrađene preostale ulice u Ribnici ukoliko rešimo naravno imovinske probleme. Dakle, sve je sad ovog trenutka pre svega na strani građana, jer su to njihove parcele, dakle te koje treba izuzeti da bi se opštini omogućilo da gradi nastavak saobraćajnice u Ribnici. Radovi na asfaltiranju su završeni u toku dana. Sada se opet čeka na rešavanje imovinsko-pravnih odnosa da bi se radilo dalje.